Ono što ja mogu da kažem da je situacija u Pirotu, kako je epidemiolozi definišu, nesigurna prema nepovoljnoj, ali u razgovoru smo rekli da nema mesta ni panici, a nema mesta ni opuštenju. Dakle, svi treba da poštujemo mere, jer kao što vidimo u okruženju, pri tome mislim i na gradove u okruženju i na Srbiju, a i na okruženju oko Srbije, stvari nisu baš povoljne, ima dosta pozitivnih slučajeva COVID-19, a situacija u Pirotu, kao što sam ja rekao, definiše se kao nesigurno, ali nema toliko velikog broja pozitivnih slučajeva. Mi ćemo insistirati, naravno, na poštovanju discipline i svih mera koje smo do sada propisali i zaista pozivam sve građane Pirota, od najmlađih do najstarijih, da te mere poštujemo. Pojačat ćemo mere kontrole u objektima, da tako kažem, gde se ljudi okupljaju, i uslužnim objektima i objektima gde se organizuju neke proslave. To je jedan od zaključaka. Drugi od zaključaka je da ćemo poraditi malo na edukativnom karakteru našeg delovanja. To znači da će ljudi iz zdravstva u saradnji sa školama obići decu, škole, osnovne i srednje i objasniti im kako treba da se svi ponašaju u narednom periodu, s obzirom da ide i sezona gripa. Svesni smo da ide i sezona slava, tako da apelujemo na ljude da nema okupljanja u velikom broju, nego da u porodičnom okruženju proslave slavu. Već sutra je, na primjer, velika slava Sveta Petka, ali inače ulazimo u sezonu slava. I jednostavno, uz informaciju da će prve neke vakcine možda da stignu u Srbiju početkom naredne godine, treba jednostavno da sačuvamo svoje zdravlje u nekom narednom periodu tokom zime. Mi ćemo, što se nas tiče iz kriznog štaba, pratiti redovnu situaciju, sarađivati sa vama medijima i ja se zaista nadam da do poboljšanja situacije neće doći. Ali svi treba da budemo na oprezu. Čitavu ovu godinu je, kao što smo svesni toga, obeležila situacija sa ovom epidemijom. Nadamo se će što pre proći, ali ove zime zaista treba svi da budemo na oprezu.